napravljen je taj operacioni plan odbrane reka, mislim, radi se o poplavama, čak je i to dobro urađeno. A mi smo, dragi moji, zaboravili da smo samo početkom godine imali jednu takvu situaciju kad je poplava u pitanju. Šta se dogodilo? Pa naselja su nam bila poplavljena, ulicama Pirota su išle reke. Šta se dogodilo u ovim selima gore u Visoko? I ko o tome priča? Znači, mi ćemo ovde samo da pričamo, kao što je rekao zamenik gradonačelnika, pa eto, uspeli smo da budemo evropski grad, uradit ćemo to, uradit ćemo ovo, imamo para, sve imamo, a uslove najnormalnije nisu ispoštovane. Ja sam ovde čitala to mišljenje koje je vodoprivredno preduzeće iz Beograda dalo. Od 2013. godine radi se ovaj operativni plan odbrane od poplava na vodama, to su te vode drugog reda, a bogati smo i rečicama, i potocima, i rekama. I šta se događa kad su jake kiše, kad su nabujale reke, onda poplave na sve strane. Ja sam čak dobila i jednu informaciju da još uvek tim ljudima nije isplaćena odšteta. A znate šta mi je najteže bilo? Kad sam na našu lokalnu televiziju pročitala žiro račun gde se mole građani da pomognu ljudima koji su stradali u poplavama. A čekajte, ako toliko para imamo, ako ima višak para, onda dajte te ljude da ispoštujemo. Jer danas se dogodilo njima, a sutra može da se dogodi i nama. I uvek ispada to da se drugome događa. I zato zaista ne bi volela da se više ni jedna sednica počinje sa minutom ćutanja. Hvala vam.